Šta biračima nudi Srpska radikalna stranka? Kakvu će politiku voditi ako budu ušli u vlast u Beogradu i drugim mestima u Srbiji? O tome razgovaram sa nosicom liste Srpske radikalne stranke, predsjednikom te partije, Vojislavom Šešeljem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala mnogo što ste do ovoga jutra. Evo, dakle, šta vi nudite biračima na ovim izborima? Ovo prvo opšte pitanje. Pa nudimo im znanje, stručnost i poštenje, što je najvažnije. Kompetentnost. Naravno, mi smo realisti u politici i znamo da nema šansi da sad osvojimo republičku vlast. Spremamo se da budemo opozicija u narednom izbornom periodu, a Skupština Srbije trenutno i nema opoziciju. Jer ovi koji glume opoziciju samo su spremni da se svađaju, da olajavaju, da izazivaju incidente, a nikad se ne spremaju stručno ni za jednu sednicu i nikad nisu u stanju kompetentno da govore o zakonskim projektima vlade. A mi smo uvek u tome bili nenadmašni. I ministri su uvek strepeli od toga šta će radikali reći. Od budžeta pa do posljednjeg zakona koji bi bio na dnevnom redu. Dakle, mi ćemo to opet da radimo. Što mislite, hoćete da kažete da na našem parlamentu nedostaje politike? Nedostaje politike i stručnosti. Politika mora biti na stručnim osnovama zasnovana. A pogledajte ove kreature od one žalosne sove Radomira Lazovića, Čute, Sande Rašković-Ivić i svih ostalih. Oni se i ne bave politikom. Oni ne znaju šta je politika. To je ono što... I ova lažna patriotska opozicija također... Po čemu se vi razlikujete, evo, kad ste već pomenuli tu opoziciju desno od centra, tu nacionalnu, kako oni kažu za sebe, po čemu se vi razlikujete od njih? Pa mi kompetentno govorimo o svim nacionalnim pitanjima i problemima. A oni sipaju samo parole i zakletve. I to je sve šuplja priča. A zašto im ne verujete? Ne verujem im zato što će u prvoj prilici pohrliti da s Đilasom prave koaliciju samo ako im se ukaže prilika. Bilo da se to radi na republičkom nivou ili na nivou grada Beograda. Mi se na republičkom nivou bitno razlikujemo od naprednjaka i socijalista. Jer oni su za Evropsku uniju, a mi smo protiv članstva Srbije u Evropskoj uniji. I tu smo dosledni do kraja. Tu za nas nema kompromisa. Evropska unija je jedno veliko zlo i ona će se ugasiti pre nego što sazru uslovi za prijem Srbije. Srpska radikalna stranka se zalaže za hitan prijem Srbije u BRICS. Dakle, da bude u društvu sa najvećim, najrazvijenim, najdemokratskim državama savremenog sveta koje se bore za slobodu. Ali mislite da je to moguće, budući da smo mi zemlja koja se nalazi u Evropi? Pa mora jedna evropska da se pojavi u BRICS-u. Srbija je idealna za to. Tamo su zemlje... Pa dobro, i Rusija je evropska zemlja, naravno, ali najvećim delom u Aziji. Tako je. Tamo su uglavnom azijske, afričke i južnoameričke zemlje. Kina. Gdje da se pojavi neka evropska. I idealna je Srbija da to ona bude. Što se tiče Beograda, tu smo sklopili koaliciju sa socijalistima iz jednog taktičnog razloga. Prvo, na nivou grada se ne bistri visoka politika, niti međunarodni odnosi. Tu se rešavaju komunalni problemi. A i tu smo se mi radikali pokazali kompetentnim dok smo ostvarivali vlast u mnogim opštinama i u Beogradu i šire u Srbiji. Ali ovdje ima jedan faktor koji je posebno na to uticao. Dobro, vi ste bili u Starom gradu i sa ovim levim Bastaćem. Da. Pa zašto da ne? Pazite, njega su izbacili iz Demokratske stranke zato što je s nama ušao u koaliciju. I sve njegove saradnike. Čak i ova žena, jel se Popović preziva, koja je sad prva na listi Đilasove za Beograd. Ona je bila predsjednik Skupštine opštine Stari grad kad smo mi bili u vlasti. Ali ja ne znam ni za jednu kriminalnu aferu iz tog perioda. Nas su i naprednjaci napadali i tražili da napustimo tu koaliciju napadajući Bastaća. Ja sam rekao, dajte samo jedan dokaz.
da je on u nekom kriminalu. A dokaza nije bilo i nije bilo sudskih postupaka. Dobro, ali ajte da se... Znaš, su napadali kad smo bili sa Šapićem u koaliciji na Novom Beogradu. Ali ni tad ja ne znam da je bila neka kriminalna afera. Pogotovo nemoguća je kriminalna afera u kojoj bi srpski radikali bili umešani. Tako da smo mi tu prilično principijelni i pre svega se posvećujemo rešavanju komunalnih problema. Jednu stvar nismo uspeli na Novom Beogradu, nismo uspeli da se poruše sve one ilegalno napravljene kuće u strogo zaštićenom pojasu uz levu obalu reke Save. A to ostaje sada buduća gradska vlast uradi. E, sad vidite, najavih konkretan razlog, najvažniji razlog. Dobro. Mi smo prošli put imali skoro 15.000 glasova na gradskom nivou. I nije bilo dovoljno da se prođe cenzus. Sad očekujemo da ćemo imati više. Koliko više, koliko narod odluči. Ali, za svaku eventualnost, ako slučajno omanemo, da se ne izgube naši glasovi, nego da se koncentrišu uz patriotske glasove. Jer koliko smo god mi kritični prema vlasti naprednjaka i socijalista, ipak su one patriotske stranke po tome što čuvaju Kosovo, što brane Republiku Srpsku i što odbijaju da zavedu sankcije Rusiji. A šta mislite da bi se desilo ukoliko bi ova lista oko Dragana Đilasa odnela pobedu? U Beogradu. Pa i u Beogradu i u Republiku. U Beogradu bi nastala opet opšta pljačka. Kao što je to bilo kad je Srpski pokret obnove došao na vlast ili kao kad su dosmanlije došle na vlast 2000. godine. Beograd je jedva preživao tu opštu pljačku. A na republičkom nivou također. Oni bi odmah digli ruke od Kosova, zaveli sankcije Rusiji, odrekli se Republike Srpske, prestali da brane interese srpskog naroda u Crnoj Gori, koji su i dalje veoma ugroženi i krenuli da rade ono što jedino znaju, da pljačkaju. Samo to znaju. Počeo od Đilasa. Zamislite čovjek da za svog mandata zaradi preko 600 miliona evra. Da li je to moguće? Pa on kaže da jeste. On kaže. Pa on rekao da je to prihod. E sad ja tu zameram i naprednjacima. On kaže da je prihod njegovih to firmi za 10 godina. Znamo kako je počeo sa svojim prihodima. Prvo je monopolistički preuzimao minutažu na državnoj televiziji za objavljivanje reklamnih spotova, a onda je to preprodavao po mnogo većoj ceni. I to je bio kriminal. Vi ste čuli, on kaže to je njegov mašinski mozak. Šta? Kakav mašinski mozak? To je pljačkaški mozak. Aj nek izađe sa mnom na duel pa da vidimo ko ima mašinski mozak. Ja bih voljela da dođete kod mene. Pa pozovite ga. Da. Pozovite ga. Dakle, nema govora. Srbija bi bila unakažena. E sad imamo mi mnogo primjedbi i na naprednjačku vlast. I zato se spremamo da i žestoko kritikujemo. O raznim pitanjima. Naprimjer, mi smo za to da se razvija rudarstvo u Srbiji. Ali uz najrigoroznije mere ekološke zaštite. Sad pričate o Rio Tintu. Ne o Rio Tintu. Nego? I mi smo imali rezerve prema Rio Tintu. Ali mi smo za eksploataciju litijuma, da. Pogotovo što mu je sad cena prešla 80.000 dolara po toni. 80.000 dolara. Šta bi to nam donelo kao zemlju? Pa to bi nam donelo ogromno bogatstvo ako bismo pametno se time poslužili. A šta je sa životnom sredinom, sa zagađenjima? Najstrože propise da uvedemo po uzoru na Nemačku, na primjer. Pazite, ovo je podzemna eksploatacija litijuma. Dakle, nema prevelikog zagađenja. Osnovna je stvar da se obezbede lokacije gde će se jalovina ostavljati i gde će se štititi priroda od nje. Da. Ja sam se tu zalagao da se prave betonska korita. Kažu mi sad da je mnogo efikasnije praviti neke plastične obloge, balone ili kako se to zove, pa ih zatvarati na kraju. Dok ne istekne izvestan rok kad se razlože... Vi mislite da je greška bila što se odustalo od tog... Greška je bila. Trebalo je odmah promijeniti zakon, uvesti... rudnu rentu od 10%, najmanje, zatim promijeniti ekološki zakon i zaštititi
na sve moguće načine koji se primenjuju u civilizovanom svetu, u prirodnu okolinu i krenuti eksploataciju litijum, formirati mešovita preduzeća. Znate, Srbija je prodala NIS, ali Srbija i dalje ima 30% vlasništva, što znači 30% učešća u profitu plus naplatu raznih vrsta poreza, taksi, pa da znate još jednu stvar, tadašnja vlada Srbije je slagala Ruse u pogledu uspešnosti poslovanja NIS-a pred prodaju. NIS je već bio u teškim gubicima. Jer su ga pljačkali, jer su ga prelješili. I to se otkrilo kad su Rusi preuzeli upravljanje. A sad je to jedna od najuspešnijih srpskih firmi. Srpska je dalje radi u Srbiji, zapošljava srpske radnike, snabdeva srpsko tržište naftom i naftinim derivatima. Država ima 30% učešća, oko 20% učešća, nešto manje od 20% imaju ovi privatni akcionari kojima su ranije besplatno deljene akcije. Je li vama smeta, evo sad kad ste pomenuli Rusiju, je li vama smeta kad vam se kaže da se vi zaklinjete na vernost Rusiji, a ne Srbiji? Zašto bi mi to smetalo? Ne smeta vam. Srbija je moja otadžbina, Rusija je moja majka. Šta to znači? To znači da sam podjednako... Šta je bitnije? Podjednako sam odan i otadžbini Srbiji i majci Rusiji. Može li to? Bez majke Rusije mi u istoriji ne bi opstali. Kako ne može to? Jesmo ikad imali neki sukob sa Rusijom? Nikad. Jeste jednom trenutku kada je knez, odnosno kralj Milan Karađorđević, sklopio tajnu konvenciju sa Austrijom. I ta se Rusija presaldumila na bugarsku stranu. Bilo je to nešto pre kad su počeli pregovor. Ali mislite da su Rusi uvek bili braća i prijatelji nama Srbima? Uvek. Uvek, baš uvek. A kažete kad nisu? Imali nešto što im zamerate? A kažete šta bi mogao da im zamerate? Pa, na primjer, kad su se pridružili sankcijama protiv naše zemlje. Ali Rusija je tad bila pod prinudnom upravom. Rusija je tad bila na kolenima. Izdajnički režim je vladao Rusijom. I ja sam taj režim 90. godina žestoko napadao i opet govorio o majci Rusiji. Ona je sad slaba i nemoćna na kolenima, ali ona neće večito ostati na kolenima. Ona će se jednog dana uspraviti i vratiti na Balkan. I Rusija ne može bez Balkana. A 99. kad su se povukli sa Kosova? Rusija nije učestvovala u bombardovanju. Kad su se povukli sa Kosova? Nisu se povukli 99. nego kad su Dosmanije preuzele vlast. A znate li zašto? Zato što su Rusi više puta tražili da im dosmanlijske vlasti u Srbiji omoguće snabdevanje njihovog kontinenta. Koje godine su se povukli? 2003. ili 2003. Ali dosmanlijska vlast nije htela. Odbili su ih. Ruski vojnici nisu imali šta da jedu. Da žive od milostinje koju im udele pripadnici NATO pakta. Nisu im dali prelet aviona da snabdevanje organizuju iz Rusije. A srpske vlasti nisu hteli... Samo da budemo precizni. Treće, pa ja dobro sam rekao. Da, ja sam pogrešila. Srpske vlasti im nisu dozvoljavali da kupe hranu u Srbiji. Oni su nudili pare za sve što traže, nudili su da plate po punoj ceni. I šta su drugo onda mogli nego da odu? Jer smisao njihovog opstanka na Kosovu postojao je samo ako je srpska vlast ima sarađivala. Ako je od njih očekivala nešto dobro, a srpska vlast je bila izdajnička, to je vlast Zorana Đinđića, Vojislava Koštunice, Borisa Tadića. I opet se taj Boris Tadić pojavio na izborima. Nećemo u tim terminima da razgovaramo. Znate ja da ne volim tu reč. Ma što mene bilo što vi ne volite? Što ste me zvali? Kad je bilo ko za bilo koga koristi. Što ste me zvali? Nema potrebe. Pa možete, pa evo pričamo argument. Boris Tadić je bio kod vas juče u emisiji, je li tako? A niste ga pitali, grizali ga savest, što je svojevno isporučio Stojana Župljanina, Radovana Karadžića, Ratka Mladića i Gorana Hadžića Haškom tribunalu. Pa na vašem mjestu ja bi se bojao s njim da sedim za istim stolom. Što? On nosi ogromno prokletstvo na leđima. Kad ga vidim na ulici, ja bi prešao na drugu stranu da se ne sretnem s njim. Što? Zbog toga. Nema većeg prokletstva od prokletstva izdajnika. Je li isporučio srpske političke lidere? I hvalio se time. Svaki put on držao konferenciju, iako mu to nije bila nadležnost. Formirao posebnu policijsku jedinicu pod isključivo njegovom kontrolom da ih pohvata. I on se sad pojavlja na izborima.
Pa koji će to častan čovjek u Srbiji da glasa za Borisa Tadića? Ni jedan. Mogu samo nečasni i nepošteni ljudi za njega glasati. Ljudi su, koji su kao izdajnici, kao i on. Eto, to su te stvari i mora se o njima otvoreno govoriti. Sviđalo se vama, ne sviđalo. Ako vam se ne sviđa, promijenite profesiju. Bili biste izvanredan voditelj, na primjer. Raznih emisija. Šta to znači sad? Bili biste dobra glumica, ja mislim, da imate talenta. Molim? Šta to sad znači? Pa ne znači ništa, ali nemojte ih braniti na taj način. Pa ne branim, ne. Moram da kažem istinu. Ne branim, nego samo ne volim te reči kad se koriste, ali dobro. A samo ta reč je adekvatna. Koji tako mislite? Nema druge. Dakle, ne napadam ja vas daleko od toga, nego jednostavno tako stoje stvari. A ja sam uvek popu govorio pop, a bobu bobu. Znate li šta je Bob? Bob? Da. Ne. Nađite u prodavnicama zdrave hrane. To je zaboravljena hrana u Srbiji, ali veoma zdrava. To je nešto slično pasulju, slično boraniji, ali mnogo krupnije. Da, dobro, znam da je neko povrće praktično. Vrlo zdravo povrće, ali Srbija je zaboravila da to uzgaja. Ali iskreno vam kažem, ne znam kako izgleda tačno. E pa ja se svake godine postaram da nabavim veću količinu, to jedemo i leti i zimi. Dobro. Vrlo je zdravo. Ajde i nešto pametno da kažem. Ajde da se vratimo na ovu spoljnu politiku. Zašto mislite da nam je mesto u BRICS-u, a ne u Evropskoj uniji? Jel bi to moglo tako da funkcioniše? To je organizacija budućnosti. NATO propada. Evropska unija propada. Neće dočekati 30. godinu kad su planirali da eventualno razmatraju naš ulazak. Neće. Bune se mnoge zemlje. Britanija je izašla. Mađarska se sve više suprotstavlja. Počela i Slovačka. Sad će i Holandija da se suprotstavlja. Ne može to dugo opstati. Šta mislite da će se generalno održavati u svetu s obzirom na sve ove sukobe i krize? Vi ste dugo u politici, politički ste veteran praktično. Bili ste i u Haškom sudu dugo godina. Globalizam propada, Amerika propada i sve će više propadati, to je nezaustavljivo i ona se mora svesti na granice svojih mogućnosti. Ne može ona biti diktator u celom svetu. Ne može ona više zadržati svoju hegemoniju i dominaciju. Treba da se ograniči na svoju teritoriju i da radom stvara svoju budućnost, a ne štampanjem dolara. Znate, najuspešnija američka industrija je štampanje dolara. Oni naštampaju ogromnu količinu bezvrednog papira, a to celi svet prihvata kao vrednost. Zato mogu da kupe šta god požele. A pojavljuje se onda faktor tezaurusa. Najveći broj zemalja na svetu čuva te dolare. Kao devizne rezerve. Povlači ih iz opticaja. Znači, Amerikanci su ih štampali od obične hartije, uzeli za to ogromne robe i ovi drugi jadnici sad to čuvaju. A šta će biti u jednom trenutku kad sve zemlje sveta iznesu te dolare na tržište, ode Amerika? To jeste interesantno. Zamislite sad kad bi Kina sve američke obveznice iznela na tržište. Tog bi trenutka propala Amerika. Idu i američki izbori. To je najjače kinesko oružje. Jače od atomskih bombi. A mislim na izborima da će biti počišćen sadašnji predsjednik Biden. Da će se vratiti Trump. To su moje očekivanja. A da je ostao Trump, da mu nisu oduzeli pobedu prošli put, on bi već ukinuo NATO, po mojom mišljenju. Jer NATO je sad već balast za Ameriku. Jedno što sad koriste priliku, ubedili su evropske države da isporuče što više naoružanja Ukrajini i sad od njih traže da to nadoknade kupovinom američkog naoružanja. Svoje najbliže saveznike Amerikanci najviše varaju i pljačkaju. Kad je reč o Kosovu i Metohiji, to je trenutno za nas veoma važno, uvijek je veoma važno pitanje. Šta vi mislite da će se dešavati u narednom periodu? Možemo li mi da sačuvamo Kosovo i Metohiju? Mi moramo da izdržimo u odbijanju da priznamo nezavisnost i u odbijanju da prihvatimo članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. To su dva ključna faktora. I maksimalno da pomažemo srpski narod koji je tamo sve više ugrožen. I do sad je srpski narod pomagan, po mojom mišljenju nedovoljno, treba mnogo više.
kako mislite da će svet dalje gledati, hoće li nas dodatno pritiskati u vezi sa tim pitanjem? Neće nas svet pritiskati, ali hoće naš neprijatelji zapadne sile. Da, da. One će nas sve više pritiskati. I da priznamo nezavisnost Kosova. I od čega zavisi da li ćemo uspjeti da se odupremo tom pritiskima? Od naše odlučnosti. Od naše nepokolebljivosti. Zašto smo mi prošli put podržali Vučića na predsjedničkim izborima? Zašto? Ne zato što je lep i pametan i što ga volimo, nego zato što svaki dan ponavlja već u formi zakletve da nikad neće priznat nezavisnost Kosova, da neće dozvoliti ulazak u Ujedinjene nacije, da neće pustiti da se Republika Srpska utopi u unitarnu Bosnu i Hercegovini, da neće sankcije zavesti Rusiji. Zbog toga smo ga podržali. Zbog toga njega kao predsjednika i danas podržavamo. To je jedini razlog. Je li principijelan razlog? Može li biti principijelniji? Pazite, ja bih voleo da Vučić može sutra da padne s vlasti, a da mi radikali dođemo na vlast. Ali sam realan, to nije moguće. On kad bi pao, srpski izdajnici bi preuzeli vlast. I ode Srbija u propast. E zato im se treba suprotstaviti. Mislite da je to opcije koje imamo, jel? Pa to je opcija. On ima još 4 godine mandata. Mi se zalažemo da se uvede izbor predsjednika od sljedećeg mandata predsjednika u Narodnoj skupštini. To bi bila mnogo pametnija solucija. I naravno, ne mogu naprednjaci večito ostati na vlasti. Tu smo mi da se spremamo i da se osposobljavamo. Ne ja i moja generacija, nego mlađe snage. Šta mislite da nedostaje današnjoj opoziciji da bude onako snažna opozicijona stranka, onako snažna opcija, kao što je Srpska radikalna stranka bila pa dugo godina? Mi se još oporavljamo od tog velikog udara iz 2008. godine. Uspešno se oporavljamo. Da, mislim da. A što se tiče ostali opozicijoni partija, fali im pameti, političkog talenta, sposobnosti, vrednoće, truda i učenja. Tamo niko ništa ne uči. Svi pametni, svi znaju, ništa ne znaju. Apsolutno ništa ne znaju. Je li neko interesantan kao da biste vi voljeli, na primjer, od opozicionih lidera, da ga imate u svojoj stranici? Ne. Niko, baš niko? Ne. Ni najmanje? I kad bi se neko učlanio, ne bi napredovao dalje od opštinskog odbora. Nikog ne vidite. Pa vidite koliko mi imamo izaslih kadrova, pogotovo mlađih kadrova. Niko s njima ne sme u duel. Baš nikog? Pa niko. Skoro niko. I ko se pojavi, bude do nogu potučen. A druge stranke, ove iz Đilasove koalicije. Pa to. Jedan čovjek, jedna stranka. Nema drugog čovjeka u stranci. Ko je drugi u Ščutu u njegovoj stranci? Ko je drugi od Zadomira Lazovića u njegovoj stranci? Žalosnu sovu. Ko je drugi u stranci Miroslava Aleksića posle njega? Ne znate? Ne znam. Pa i nema ih. Da. Jedan čovjek, jedna stranka. A kod nas možete nabrojati bar 10 istaknutih političara u vrhu stranke. Ja sam uveren. Milorad Dodik je moj sljedeći gost. Šta mislite, kakva je njegova politička sudbina? Pa on mora da izdrži. On je pritisnut sa svih strana. Mora da izdrži, nema oklevanja, nema uzmicanja. I ja bi mu savjetovao da više ne ide u specijalni sud u Sarajevo, da Narodna skupština Republike Srpske donese odluku da ne priznaje taj sud. On je svakako protivustavno i protivzakonito tamo i inaugurisan voljom Haškog tribunala. To treba da se ukine i da ne dozvoli da se jednom Srbinu tamo sudi. Da Dodik bi trebalo da se pred tim sudom pojavi sada za nekoliko dana, 6. decembra. Ja mislim da ne bi smeo da ide. Ne treba da ide. Što bi išao? On na taj način priznaje taj sud. Ne treba da ide. S druge strane, odmah bih oslobodio sve osuđene Srbe koji su na duge robije osuđeni baš pred tim nelegalnim sudom. Hoćete još nešto da dodate? Pa evo, pitajte šta god hoćete. Kod mene nema unaprijed pripremanja pitanja. Pa neću, evo, ja nisam voditeljka, vi postavite sebi pitanje. Ja pozivam sve građane Srbije da izađu na sljedeće izbore, da glasaju po svojoj volji, po svojoj savesti. Ako glasaju
za listu broj 3 za Srpsku radikalnu stranku, ja im garantujem da se neće pokajati. Hvala vam mnogo što ste bili ovde danas. A ja nisam voditeljka, ja sam novinarka, tako da ovo ću shvatiti što ste mi rekli kao kompliment. Shvatit ću ovo kao kompliment. Nije to ponižavajuće zanimanje. Ko je? Voditelj. Pa nije, nego vi ste... A mogli biste da budete i Gorica, po mojom mišljenju. Hvala vam, gospodine Šešelj. Dobro. Ostavit ćemo gledalcima da procene šta biste vi mogli da budete, da niste političar. Pa ja bih mogao da budem, na primjer, uzgajivač konja. Ili boba. Pa i boba, ali malo bi mi teže išlo uzgajanje boba. Ali volim da jedem bob i mnogo je zdav. Da, ja sam zaboravila, a tačno moja baka je to, sad sam se zetila, spremala nekada. Mnogo zdava nam jeste. Jeste, ja sam iz Hercegovine, tamo se to nekad spremalo, ali više se ne sprema. U Gacku baš nije bilo tako boba, ali u Cebinju i Bileći je bilo. Da, jeste, da. I u Nevesinju. Da. Hvala vam mnogo. Hvala vam. Što ste bili ovde danas.